Zdravo ljudi, još jedan podcast i na samom početku, kao i uvek, moram da vam to sađem sa tim stvarima. To je jedini način da ovo postane održivo, kad već na tome insistira i država i svi ostali. Dakle, prvo bih želeo da se zahvalim svima vama koji me podržavate mesečnim pretplatama preko Patreona ili jednokratnim donacijama preko PayPala ili u kriptovaluti. U svakom slučaju, link je u opisu ove epizode i svih prethodnih epizoda. Želim da se zahvalim naravno i svom timu i mom kumu koji je fotograf profesionalni, koji se potrudio da ovaj podcast dobije neku drugu dimenziju. Sad, da li je uspio tome, vi ćete dati svoj sud, ali znajući vas, znam i kakav je sud. Hvala Sandra i tebi i hvala uopšte svima vama koji mi pomožete na bilo koji način, a zaista vas ima puno i želim da vam se zahvalim zaista od srca za sve što činite za mene. Kad već dođete na kanal podcasta Lobotomija na YouTube-u, molim vas da se subscribe-ujete i da kliknete na ono zvonce kako biste dobili obaveštenje o podcastu kad se pojavljuje, valjda tome sluši. Evo, ovaj podcast za mene predstavlja posebno zadovoljstvo i veliku čast, što je preko puta mene, mogu da kažem, i moj prijatelj, pored toga što je jedan od najpoznatijih, meni bar najpoznatijih novinara i pisaca, Branko Rosić. Brane, dobro mi došao. Hvala. Malo ljudi o tebi zna zapravo te najbitnije stvari, osim onoga što su čitali u knjigama, je li tako? A objavio si ih, nije da nisi. Ja ću početi, uvijek volim da počnem od muzike, koji god gost je bio tu, a bavio se muzikom, do duše čitav urbanu gerilu sam, ali te ne, ugostio ovde, ne znam ko mi još ostao. Da, malo ljudi zna da si svirao bas gitaru u urbanoj gerili. Do duše posle si bio i još nekim Berliner Strasse, ako se ne varam, do 84. I kako se biše zove? Wilbur Dallas, neki kojima se ja pomagao, tako. E, da. To, misli, sad nisu glici. Berliner je bio neki elektro, nešto. Jeste, elektro. Čak prvi, sad bi se ljutili ovi braća Bubalo iz Beograda, ali koristili smo njihovu ritam mašinu, ali jeste među prvim, onaj tekst u Guardianu gde spominju ovi kao prvu Roland, to je, ja mislim, u stvari ritam mašina braće Bubalo, koja je došla u Beograd i bilo je tih ritam mašina u nekim klavijaturama, ali ovo je bila neka prava i sećam se kad smo izašli na koncert, to nema bubnjeva, to je bila, neću kaže revolucija, da ne pravim mitove, ali jeste jedna od prvi elektrobend. Da. Prvi elektrobend, baš ono kao dva synthesizera, ritam mašina. Dobre, ono, vi ste Kraftwerk. Kraftwerk. Srbije, vrate, Beograda. Nevjerojatno, vidiš ti kako je tvoj put. Pa dobro, tebe, moram da kažem i to da si ti za izuzetan doprinos u promovisanju, napređenju odnosa Srbije i Velike Britanije, pogotovo kulturnog tog dela, dobio i medalju od, i to nije od kog drugog, nego od Elizabete druge, od kraljice lično, medalja Britanske imperije, takozvana. Tako da, ser Branko Rosić, kod mene misli, pa nemo što svako. Mislim, Prince Charles, čuo sam da te negde nazvao kolegom. Da, jeste, nazvao me u Skupštini. Stvarno? Srbije, da. On je bio u poseti sa ženom Kamilom Parker Bowles i onda su, mi smo bili u nekim, da bi njemu se lakše sve predstavljio, bili su podeljeni kao ovo su biznismeni, ovo su novinari, ovo muzič, nemam pojme, umetnici, da bi ovaj što ga provodi kroz Skupštinu rekao ovo su ti. I onda on došao i kaže, ovo im mu rekao kao ovo su kao urednici Beogradske novine, on kaže, stvarno kao da nema neki princ ovde. A ja sam se nekako sakrio, nemam pojme, ja imam neku primarnu stidljivost. Imam primarnu stidljivost da uvijek idem ja u neki treći, uvijek tako kad se negde sedi i dalje mi je ostalo iz one škole da ja odlazim nazad. Da. Uvijek sam taj neki... Klupa. Da, uvijek basista. Da. Uvijek sam bio basista i kad nisam svirao bas. I onda kao ja negde bio i on kaže, a evo ga princ, kao vidim ga, nije on mene juri, nego ja sam, ajde, iskreno da budem, bio sam nekako obučen, dosta prit.
I on kaže, evo vidim, jedan princ je tu. Ko te nazvao punkerom, punker sa maskom novinara? Boris Johnsona. E, Boris Johnson, da, da, da. On je posebno pun bisera. Pun bisera i tu sam vidio kako on, ono, kakve brze reakcije, koliko mu duhovit. Da, da, da. Na sve šarmantane tu, ono, nema pripreme, nije imao ovaj... Da, da, da. Kako se zove, šta će biti, znam, ovaj, brzo, da, da. Znam, ima knjiga njegova, moj sin je veliki poznavalac tih prilika, a jedno vreme baš i Johnsona, i znam da sam mu kupio knjižicu tu sa Borisovim tim biserima već, a ima ih, nije da ih nema. Kaži mi, bre, kako provodiš dane? Ti si inače, zaboravio sam da te predstavim, da si zamenik glavnog i odgovornog urednika magazina Nedeljnik, jedan od ozbiljnih magazina koje mi imamo na ovim prostorima, koji se bavi zaista onako temama, pa kako da kažem, po uzoru na one svetske magazine koje možemo da vidimo. Mislim, koje smo imali priliku da vidimo, pošto ovdje više ni nema. Jeste, nekih temama, moram da kažem da osjećam privilegiju da radim u takvom magazinu, osjećam privilegiju da mogu da radim, evo samo pre dve nedelje radio sam, kako se zove, intervju s Dubravkom Ugrčić, a 24 sata pre toga sa Lepom Lukić. I oba intervjua su bila, sam i glupo da kažem, odlična. Da. Što bilo? I onda, kako se zove, negde osjećam privilegiju što ne sad kao da mogu da radim, ali zaista da mogu da radim svašta. Nekako mi danas, znači, novinarstvo mi je suviše zipovano, suženo, i ja zaista, kad sam se zaljubio u novinarstvo, nisam se zaljubio kao u one priče kako sede s cigarom pa čekaju prelom ili sede u grmeću, nemam pojma, i pišu novinske tekstove na salveti na računu od kolenice. Iako je okej, to je sve super, nemam ništa protiv da se piše na računima za kolenicu, ali sam se zaljubio u te džinovske intervjue koje sam čitao u magazinu Start. I nekako sam zaista uvek maštao da bi voleo da radim to, takvu vrstu novinarstva, i zato i osjećam privilegiju da mogu da radim upravo te džinovske intervjue od nekoliko strana, ne sad to kvantitet, nego jednostavno jednostavno tesno mi je nekog današnje novinarstvo, iako ga svi su nešto oduševljeni. Pa dobro, i malo je svedeno na politiku, glavno. Svedeno je na politiku, nigde nije toliko, mislim, kao kod nas. Evo ti imaš priliku da putuješ, da. Da, da nigde nije toliko svedeno na politiku kao ovde, i onda negde, nekako su ti svi prozori zatvoreni. Jeste. I sad ja uvijek se plašim kao da ne budem neki dedovan cinični ili džangrizavi, pa kao u moje vreme, ma boli me uvo za sva vremena, nikad ne bi svako vreme ovako ili onako, ali primećujem isto kao, ranije su kao ti urednici kao te terali da ideš po priču. Aha, da juriš. Danas je ono, da juriš, danas je sve nešto kao ono, kao fabrike trikotaže. Jeste. Pa danas niko nije ne juri priču. Ja nisam bilo da to je sile priče. Ma nema priča, mislim. Zato volim to svetsko novinarstvo. Oni jure priču. Da. I čekaju priču. Imaju i ova dva novinara, Bessel i Hamil, iz New York Posta. Oni jesu bili poznati po tome što su jurili priče. A naravno. Čekali da se negde nešto napiše. Danas je copy-paste varijanta, što mi jako smeta. Ali to o tome ni ne pričam. Zapravo pričam ovome čime se ti baviš. Pa dok ako krenemo u muzici, misliš da se neko muzika, muzika meni bitna, vratit ću se ja nekako puta na muziku, šta mi je muzika otvarala, ali muzika te neke kontakte i te priče, recimo, pre nekog godinu rekao mi je jedan drug, kaže, ej, znaš da u Knez Mihajlovi peva tip koji je radio garderobu za Queen, Black Sabbath, vozio je Rolls Royce, a sad je socijalni slučaj, peva u Knez Mihajlovi, traži dozvolu od gradskih vlasti da mu da, šokantno. Ali ja sam krenuo to kao da vidim, i onda sam došao i proveravao da ne bi, i zaista tip koji imao prvi Bentley, dovozio ga ovde, radio je čizme za Jimi Hendrixa, i onda na kraju bankrotira sve, da ne bi sad u emisiji čitav životopis njegov prošao. Uglavnom, znači, od nekog tipa koji je u Londonu spavao u javnom WC-u, zaključavao, jer imao novac da plati hotel, pa onda do Bentleya i Rolls Royce-a,
pa do onda socijalnog slučaja koji peva u Knez Mihajlovoj. I, i meni su zanimale te priče. Ne onaj, ne onaj voerizam života, ne striptiza, ne, ne oni od bogatstva do... Ne to, nego te životne priče. Da, tako sam da. Isto, sećam se, u redakciji nekoj davnoj u kojoj sam radio, došao je neki tip iz marketa i kaže, ej, stalno dolazi neki deda kao da je lud, kao priča onda je otkrio hip-hop. I ja, ja sad imao vremena i dok ja odem kod tog dede, zaista. I sad ja vidim fotografije kod njega zidu. Kad deda u Adidasu. Doktor Dre. Da, doktor Dre. Odrasta u Comptonu. Pa ne, ono, čovjek kao billboard, ja vidim da on zaista bio neki Titov telohranitelj, pa onda on stude, znači ima tih priča i mene je to palilo da, u novinarstvu, da, da. A danas kao to dedonja, kao kakve priče, danas ono Twitter, šta je rekao, juriš vest, nazoveš tri sagovornika, mislim, jednostavno me ne pali to. Pa meni je to o čemu ti pričaš upravo i fascinantno kod tebe, dobro duše i tvoje knjige govore tim jezikom, to je taj narativ, to je ta priča. Ti si jedan od prvih, to ljudi ni ne znaju, koji je radio sa Morisijem intervju. Da, to mi je bila neka neverovatna pohvala, jer ja dozvolim sebi da se oduševim i kao mator čovjek. Ej, a to je lepota svega, cele priče naše i života uopšte. I kao da sad nešto kao umeju da mi prigore, ajde me čuti, kao čovječa, ti si u povlašćen, šta sad, kad ja nešto kažem, kad budem mrzovan, pa mi kažu to iz porodice, ajde me čuti, čovječa, vi kako je on... Međutim, kao ja sve mislim kao da je sad, sve sam ja kao to primio, sve te razne stvari i puno intervjua, a onda kao, sjeća se kad smo Morisi kao aplicirali da bi ovaj rekao tip kao možda on da intervju, ali ne verujem, kao nemoj da se pališ, kao ali možda to bude, ali sad stvarno malo vremena ne verujem. Još je pričalo da ima kancer tad, da je ovo ono, i kad ovaj kaže, ej, nećeš vjerati, odabro tvoja pitanja, među ono, stotinu novina na onda bere i majke mi, ja sam tada ono kao imao 10 godina, napalio sam se neviđeno kao da bere tvoja pitanja, kao nema pojma ko si, neki novinar iz Srbije. A zamisli, on je stvarno birao to. Da, i onda stvarno ono, on nije hvalisao, nego eto, tako neke stvari eto, napravio od mene. Neverovatno. Pa dobro, i sa još mnogima si radio, i Steve Hackett, i... Da. I ko beše? Radio sam dosta, to sam se palio, to sam rekao. Young Gillan. Jeste, Young Gillan iz Deep Purple-a. Sad kad naređam, delo mi da lažem, ali nije. Svi kakvi Genesis se došli kao, ej, ajde, kao, nađi se s njim. Nije on svirao, nego nešto je snimao neki spot. I onda ja se sjećam da sam radio s njim intervju kao fan. Da, da, kao, da. Kroz tu muziku, ja vidim da se ja palim na stvari na koje sam se palio kao klinac i ti ljudi mogu da me... Da, da, da. Da me osjećaju s tih Hackett Genesisa. Kao, i radimo na istom mestu. Ja sećam kad sam primao orden od kraljice, onda sam držao govor i rekao sam kao Steve Hackett Genesisa, s njim sam radio intervju, to je u ovoj Metropolis prodavnica, a to je bio PGP nekad, i Čale mi je kupio ploču Genesisa gde on svira. I nevjerovatno, posle 30 godina, kao ja s njim sedim, s njim i s njegovom ženom i nešto pričamo. Nekako ta ostvarivanja tih dečijih, ne snova, ali nekih, ja nisam verovao da mogu s njim ikada sedim. Isto kad sam ovog iz Jet of Tala, Ian Andersona, ja sam imao njegov poster u sobi i ja doživim, ali ne uključim na vreme diktafon, to mi je ono 3 sekunde mog promašenog života. On kaže, dobar dan, ovde je Ian Anderson, to Branko Rosić. Ja rekao, čoveče, gde je ovo bilo pre 30 godina kad sam ga imao. Ili ručak sa Jean-Jacques Barnelom. Negde to, to mi je negde, ako se palim, ja se palim na te epizode. Pa zamisli, pa imaš biografiju kao nekog novinara koji pisa za Rolling Stone ili tako nešto. Pa... Da, a nije ozbiljno. Pa jeste. Volim, kod tebe mi je uvijek svidjelo to što ti reaguješ slično meni. Ja reagujem kao dete. Isto, da. Ja i dan-danas živim po tim mojim... Isto, da. Kao da sam u glavi 20 godina, 18, možda čak i mlađi. Isto, isto. Obradujem se tim stvarima, mnogo. Pa mislim, vidiš, evo, čitav ambijent. Isto. Znači, kao klinac koji je nekad lepio postere, ja sam tako sebi uredio ovaj moj momački deo. Izvini, Sandro. Ali evo, juče sam ja shvatio da je to prava stvar. Recimo, sedeo sam, ovo je još jedan negdje najveći istoričan umetnik kod nas, on je
čovjek koji je došao iz Splita kao klinac da studira u Beogradu, ženio se u Beogradu, zaposlio se u Muzeju savremenog umjetnosti. I onda je došao Jurica Pavičić, ovaj hrvatski pisac i novinar. Aha. I on me je pitao kao da li bi mogu ja da upoznam njega s Juricom, pošto je čitao neke njegove knjige i ja upoznam se i upoznam ih. Prekjuče u stvari, aha, i sedim i ja sam tu bio kao ova fotelja, mislim, ja sam bio tu neki posmatrač, bilo mi zanimljivo šta oni pričaju i onda ovaj Ješa koji ima 85 godina, on priča, pa evo Hajduk kako je odigrao sa Šibenikom, mislim i to neke, da, da. On i dalje u tim sa 85 godina i onda koliko god dugo držiš tog klinca, jeste, to je pa to, ovaj, koliko ga podgrivaš, ovaj, ja mislim da to funkcioniše, dok god si radoznao. Jeste. Ovaj, Mislim da ta radoznalost, to je taj, ovaj, pa nismo to ni mi, nije facelifting, nego onaj, nego ne znam šta, onaj, zatezanje mozga i svega. Ne treba dati da umre to dete. Da, nikad. U tebi, nikada, jer to je ono što te gura napred, to je ono zbog čega si radoš. Naravno. I jeste, to nosi neke, kako da kažem, i konsekvence i gluposti, znaš, ali je lepo. Lepo, ja samo zahvalim što je, mislim da samo dugujem stalno, kad bi ja ono na žiro račun tog deteta, bi mu stalno davao, ovaj, dosta od moje plate i ovaj, osiguranje i sve živo, jer zahvaljujući tome ja onako funkcionišem. Da, investiraš u to dete. Investiram u to dete, namjerno podgrevam to. Pa mene se jednom pitali kao šta bi rekao sebi mladom kao klincu, kao samo nastavi tako. Da. Pa ne, ozbiljno. Pa ne, šta ima sad kao ono, upiši, nemam pojma, ma, IT akademiju, pa da radiš noću za... Ali nikad me to nije zanimalo. Pa ni meni isto, da. Znaš, zanimalo me da proživim, znaš, da. Da. Evo, moj kum koji nas fotografiše, koji mi je namestio i svetlo i ovo sve, upravo smo nas dvojica prolazili razne te periode, SKC, padanja njega sa trafoa na glavu, tamo, Dadov i tako dalje. I to su bila ona vremena koja, znaš, kada pripričamo to i pričamo između sebe, sa Andrijem možda nekad dosadno da nas sluša, jer svaki put kad se vidimo pričamo isto, ali zapravo su to bila ta vremena gde su to naše dogodovštine bilo. Nikog nije tad zanimalo neki da postane biznismen, kao političar, kao. Ma kakvi? Znaš, nezamislivo je bilo da, nismo ni znali nekoga koje je... Ma kakvi, nikad nismo znali. Svako želeo da bude u bendu, da. Po nekog bi sportistu možda poznavali. Ma to je bilo to. Ali nema nikoga. Teo si da budeš ili sportista ili muzičar. I moj san je bio da odem u London. Da. Ti si ispunio, ja nisam nikad bio u Londonu. Ali ićeš. Moj veliki spas zbog punka mi je najveći sam bio da odem u London, da osetim tu atmosferu, onda ljudi me smore kad koji su bili kao, nemaš više ništa, pa sve nema. Je zatvoreno i kao pa, sve. Pa šta sad, mislim, moram mislim da kažem da nema, da ti uštedim avionsku kartu. Ma, ali volio bi svakako da prošetam tim nekim ulicama i da vidim sve to, to bi je želja. Kao što mi želja bilo za New York, da. Ko je bio to? Mislim da Pera Janjatović pričao o tome, on je bio u CBGB-u, gde su počeli svi ti bendovi, iz Amerike punk, naravno, da. Koji su bili genijalni takođe, mada sam ja više pristalica britanskog punka. Pa jeste. Znaš, meni... Ja sam to, evo sad, sam radio neki intervju pre dva meseca sa Hanif Kurešim, i sad, on iz te muzike, mislim, odrastao, i ja ga pitam baš za taj King's Road i punk i sve to, i naravno da znam da to sad, umesto punkera, sad su tu pozlaćeni Ferrari arapskih bogataša. Da. Pa mislim, to je sad potpuno nešto drugo. I on kaže, uvek bude depresija kad se nađe sad, jer se seti detinjstva i kako je to bilo. Pa da. A ja sam nešto uhvatio od tog perioda, odlazeći na hodočašća. To bi bilo zanimljivo, ali moram da kažem da toga sada nema. Da. Jednostavno, sad se priča ruski i arapski. Ko u Crnoj Gori. Eto. Da se malo našalimo na račun Crnogoraca. Kaži mi, kako bi to biti u Londonu? Kako? Znači, pazi, ti si stvarno doživeo nešto što retko ko doživi. A opet, ja smatram da je to i malo propraćeno koliko je još trebalo da bude propraćeno. Velika je to čast, koliko god neko imao mišljenje ovako ili onako o Velikoj Britaniji, kako god to zvučalo. Na kraju krajeva, naš dobiti orden od kraljice, od Elizabete, i to takav orden, i znaš, da je prince Charles s tobom maltene ti, i da te znaju da si banker maskiran u novinara, i da si imao intervju i sa Parsonsom i sa mojim dva pisca su bila tu, Tony Parsons i Begbede. Da. Doduše, Tony Parsons u onom periodu pre
njegovih trilera, da je da. Verovatno upao u financijsku krizu. Ha. Kad je pričao ono o životu, smrti, doručku i tako dalje, tehnike. A Tony Parsons jedna velika ličnost, zaista. Njegove ako kolumne. Ga pratimo iz još kao muzičkog novinara. Da, jeste. Ja sam čitao njegove kolumne, koje je fenomenalan je. Da. I čitam i tvoje kolumne i pratim. Bekbedemi je omiljeni pisac. Da. To je, ti si, kakav je on? Ne znam on je fenomenal. Bekbede je fenomenalan, kao, seća se... ja sam morao hitno dođi nešto, celu noć sam putao autobusom, dolazio sam iz inostranstva, a BGBD je bio u 12, ali nije to bitno. Ali ono, dolazi fotograf i on kao, ej, pazi kao na nos, ovaj, gde me slikaš, veliki nos, opušten tip, isto brzi mozak, brzo sve, simpatičan, ne blaziran. Dva puta sam radio intervju, prvi put je žurio na Massive Attack u areni, a drugi put nije nigde žurio, igrali su Srbija i Wales, sveđa se. Ovde nije žurio to da gleda. Jedan opušten tip, Tony Parsons, fenomenalan isto. I UNESBA si. Jesam, da, da. Jesam, da. Da. Njegove knjige nisam čitao, moram priznati, da. Ali zbog tematike samo, znači da. Ja više volim ove knjige koje kao Bekbede ili Parsons ono od pre ili tako dalje. Neozbiljno, nevjerojatno ono talentovan tip, nekad nekog bog pospe toliko pospe s toliko talenata, Nesbø je jedan od tih, kao kad igrao fudbal bio je neviđen. Mislim da je mogao da igra u jakim timovima, ako ne nisam ono to, da. Da bio je odličan fudbaler. Onda krene da se bavi advertisingom isto, onda ima bend koji je ok, ne znam sad red veličina u Norveškoj, ali nije ono bio hobi kao da idu kao ovi što idu pod balon da igraju fudbal, nego bend koji je imao koncerte i onda na kraju kao pisac, kao, ja ne sjećam se da sam bio na nekoj plaži gde makar nisam vidio jednog da čita... UNESBA, jedan komercijalan pisac, ali ne mislim nešto pežorativno, nego jedan koji je krimi žanr taj doveo do nekog ću kažem savršenstva, ali eto do isplative robe. Znam da je bio ovde, znam da je bila velika pomama i da su ljudi baš strčali da. Jeste, imao je red neki nevjerovatan kao Beatlesi, da. Skroz je imao do Nemanjine red. Ja sam isto bio šokiran. Ja sam znao da on prodaje, ali ono kad sam vidio taj red. Rockstar je. Da, i oni Tony Parsons, mislim, su imali te redove. Da. Zaista, i on je ono fantastičan, neko mi delo je ne isprogramirano, to je bilo loše, ali ono sve, imamo 20 minuta, imamo pola sata, ono sve tu... Ima raspored, da. Ima raspored, schedule. Da, ali ti on da, ne onaj kurtoaznu ljubaznost. Da. Da ti termin onaj pravi, ne termin neke kurtoazije gluposti. Da. Da, bio je super. Vidiš, ne znam, Tonija Parsonsa sam čitao, zaista. Da. Volim taj način pisanja, uopšte jednostavan. Da. Pa i tvoje kolumne odišu time. Ja kad god čitam tvoju kolumnu, kao da... čitam tvoje knjige, zapravo, ti si to. To je ono što je lepo. Pazi, kolumna, ja ne znam ovde, da li je ovde ozbiljno shvaćena kolumna, to je vrlo preko ozbiljno shvaćeno i veliki su likovi pisali te kolumne. Znaš, nije baš mogao svako. Evo, ja sam pisao kolumnu. Za danas izdaš neke časopise, ali sam smatrao da kolumna treba da izgleda drugačije. Sad različito ljudi pišu kolumnu našu, Mrđen piše na jedan način, ti na drugi, gomila tih poznatih faca koji su pisali, ne znam ko je kod nas još bio preveden ovde, to nije da sam čitao, ne mogu setim ko je bio, bože, kako se zove, ne mogu setim sada, mozak mi je stao, godine valjda udrile svoje, ali je kolumna jako bitna stavka, taj lični stav i ta priča. Možda je ovde negde pogrešno protumačena od nekih ljudi, pa se prevela samo u političku kolumnu. Da. E, to je ono što mi smeta. To je ono, da, ja i meni, da. Volim životnu tu priču, volim nešto što se dogodilo, da si sreo, nemam pojma, u Skadarskoj, video si to i to, pa si nam ispričao priču. Da. Znaš, mislim da je to negde... I meni isto, onda postoje neki kao, postoje te neke, nisu to novinarske škole, nego viđenja novinarca, da ti treba da budeš informativan pa nešto da kažem, ali mislim da kolumna to si ti. To je oslobođeno toga. I ti možeš da budeš personalni. Ja nekada uhvati me kao, čekaj čovječe, šta ja sad pričam o sebi? Onda sam imao sam frku kad sam ja pisao o smrti majke, kad mi je umrla mama, pa sam napisao kolumnu, ono kao, ej, da li treba to da radim?
Pa zato što si... Ali to sam ja, ja sam pisao i neke druge stvari. Pa... Ovaj. Zašto ne bi napisao, pošto je sahrana bila upravo u danu kada je izašla ta kolumna. I ja sam teo da se postavim, ali nisam privatizovao taj prostor. Ali to i jeste privatizovan taj prostor. Ali jeste privatizovan on sam po tome. Za meni kolumna privatizovana na taj način. Da. Da ti personalno izlaziš, da nije to ono striptiz tvoj kao jest. Otvaraš dušu, ali jeste i negde... Ali možda bude ako da. Ti želiš, zato što je kolumna. Naravno, ako da sad kao, da li ja treba da se osvrnem kao čoveče, ja sad pišem o sebi kako sam kupio sanke, a trebao bi da se osvrnem na... A možda da daš prvo uvod o sankama, kao se izmišljene, pa ne znam ja. Ne vjerujem je taj pristup da moramo rastu. Politički, da kao u svakom segmentu života moramo da imamo politički stav. Da, to prosto nevjerojatno, to mi jako smeta. A drugo gledam, znaš, ja sam isto radio emisiju koja je sadržala moj stav. Da. Ja sam mogao da ne pričam o politici, ja sam pričao povremeno o dogodavštinama iz porodice, o ovom i onome, jer prvo to je inače BBC-ev faza. Da, jest. Ja sam bio na BBC-evom tom seminaru gdje je bio Mark Story, ne znam da li si čuo za njega, on je podigao i Virgin i tako dalje, Absolute radio, radio sa velikim zvijezdama, zna Chris Moyesa, Christiana O'Connella i tako dalje. I on je učio, njihova škola radio novinarstva je u tome da se ti približiš slušaocu. Da ti negde nađeš povezano s njim. A kako nalaziš? Tako što pričaš, priča iz svog života. Naravno. Da se on poistoveti s tobom. Naravno. Tamo ti nisi kao nešto iznad toga, niti edukator. Naravno. E, to mi se svidjelo kod njih, a ja sam već tako radio. Tako da je meni to lako palo nekako da uradim. Da. Kolegama mojim nekim nije. Da, da. Naviknuti na tu priču da mora da sad ja iznesem pravu informaciju, dam informaciju, ako sam iznesem informaciju, e onda tek mogu mu dam stav i to da vidim da se poklapa s većinom. Pa to onda nije... Ma ne, i onda njih 1000 daje osvrt svoj na jednu te istu stvar. Yes. Sada nas 1000 treba da kaže, ne znam, pa šta o god? Uralu, o bilo čemu, o derbiju, o navijači, mislim, kao da se sada anketa o jednoj te istoj stvari. Yes, yes. I ona svake nedelje dolazi nova stvar. I moraš staviš na stranu nečiju. To je ono što me najviše smeta. Da. Ti moraš da budiš na nečijoj strani, inače si šutnut. Ne, tako je. Ja sam odstranjen zato što se ne stavljam ni na čiju stranu. Ja smatram da se stavljam na stranu, kako da ti kažem, neke mog viđenja, neke pravednosti. Da. Kako je ti kažem? Da. Ne volim ekstremizam ni u jednom smislu. Da. I tačno znam kad je nešto podmetnuto, jer sam dugo godina se bavio i tim političkim, kako da kažem, smicalicama i društvenim anomalijama i političkim, da sam vremenom naučio da prepoznam kad je nešto namešteno nije. A ja ne želim da budem uvučen u tu igru. A drugo, smatram da postoji i život mimo svega toga. Naravno. Ja volim, ti reći, znam da voliš fudbal, znam koliko voliš te stvari, uvijek me podsjetiš na mnogi piste koji su i pisali, kao fudbalska groznica i tako dalje, tako dalje. Pa i Irvin Welsh je. Da. Tako da, ima stvari koje ljudi vole i koje postoje mimo ovih dešavanja i sranja. Znači, ja hoću da volim, dalje slušam muziku, ja radim dizajn, volim stripove, volim te knjige koje ja volim. Znaš, nekako su nas naterali da mi kao sad moramo, stavi se na stranu. Stavi se na stranu i radi o tim stvarima koje su stvari dugoročno beznačajne. Apsolutno. Recimo, ko bi sada pričao o Mlađanu Dinkiću ili Mirku Cvetkoviću? Yes. Mislim, to je danas potpuno pase. Bože, želi, mislim, jednostavno to su ovaj, prolazne stvari. Apsolutno. Kao što će biti prolazni i ovi sada. Jednostavno, a mi non stop moramo kao da budemo, jer ako ne pričaš o tome, ti si nešto, ne dozvoljava se. Da. Ne abstinencija, nego abstinencija u osvrtu na te događaje. Ja sam stavio u hibernaciju, ako mi veraš. Da. Radim ono što meni prija. Pričam s ljudima s kojim ja želim da pričam, s kojim je prija priča. Da. Na kraju krajeva, možda ću nekad zvati nekoga s kim mi možda priča, nećemo biti istomišljenici, a to je znači da ne želim da porazgovaram. Da. Ne moram ja nužno da zovem istomišljenici, ali ja ne bavim se nekim teškim temama, više mi je dosta teških tema. Pa i meni. Znaš, volim da čitam, ne mislim da volim da čitam sve laka štiva ljubavne romane, ono i moj čelično plavi pogled, ali volim da nešto, znaš, što može da me obogati ili oplemeni, nešto što može da me digne iz mog ličnog sranja koje sam upao. Tako je. I neću da živim, neću prihvatam to. Dovoljno je ovo što je COVID, dovoljno je to što je ludilo u svetu, globalno gledano. Da. Znaš, da. Pa sad mi treba još i to, da ja potpadam pod onu propagandu 90. godina, ne pada mi na pamet. Zato sam i rešio da napravim ovo, gde mogu da pozovem tebe, Gileta, daj Bože, Caneta, vidjet ću ko bude želeo da pristane, da dođe, da popričamo nekada kao ljudi.
Ne u smislu intervjua. Ja bih volao da imam velike intervjue. Ja sam vrlo malo radio tih intervjua, a prešao sam vrlo brzo da radim taj jutarnji program. Pa dobro, svako treba da radi, mislim, znaš, ne ono kao što da. Ali to me zanimalo, znaš, zanimao me intervju. Da. Zanimao me intervju i volao sam kolumne. Da. Da, da. Uživao sam da pišem nekad kolumne, međutim i ja nisam mogao da shvatim kako ona treba da izgleda zapravo. Da. Mislim da sam se tu negde zbunio u cijeloj priči. Zato što sam podlegao pritisku javnosti, znaš, šta oni kažu. Jeste. Znaš, ume to da skrene čoveka. Opasno je pisati kako si kupio sanke. Jeste, da. Daj ti nama, moraš da mi da... vidimo ono od čega se živi. Kao, kakvi su to kao sanje tekstovi, daj nam nešto kao pitljivo. Pa tako mi je za podcast. Pričao sam ti na početku, smo pričali baš o tim pregledima i ja verujem da bih više imao pregleda da pričam o Vučiću, da, koroni, da, ovom dešavanjima, o muralu, o ovom, znaš, sigurno bih imao više. Sigurno. Ali želim time da se bavim. Da, naravno. I sad je ta opasnost, sad ono što smo pričali, izbjegavajući da budemo sentimentalni, nostalgični prema prošlom vremenu. Recimo, nevjerojatno, meni žao što nismo imali internet kad smo bili klinci, nego smo išli da gledamo na festu kako Clash izlak, samo kad se pokreće, samo smo gledali slike. Zaista mi fali. Ali međutim, ima jedna stvar, da internet upravo i ti share-ovi i sve, upravo se sad po prvi put izlazi u susret publici. Nema više edukacije, nego sad publika kreira. Jeste, on je ono što je Warhol rekao, svako će biti, sad svako kreira program. Jeste. I sad mi se sećamo, odrastali smo uz Dragana Babića, uz te njegove Kino oko čuvene intervjue, gde čak se zaljubila u tokom jednog intervjue Liv Ullman u njega čuvena. I sad, možda on danas ne bi bio gledan, a on je bio u prime time-u. Možda bi mu rekao urednik, znaš šta, ovo tvoje nije baš gledano, pa se sad selimo na drugi program u pola jedan noću. Da, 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 da. Možda on ne bi bio zvezda, možda masa tih ljudi ne bi bilo zvezda, možda tih masa ljudi ne bi imali, pa meni je Sloba Konjić sa Studija B rekao pre, sreli smo sa nekom rođendanu i on kaže, ma kakvi to danas ne bi mogo da funkcioniše, jer bi on bio smenjen. Jeste. A on imao tu edukaciju. Znam, ali šta će ti kao Sloba Konjević kad ti, i Diskomer, kad ti imaš internet, kao ukucaš koju hoćeš pesmu i sam praviš, znaš. Ali daj, radio ne bi mogo danas funkcioniš, jer bi ga terali da pušta... Uz njega smo saznavali šta je svet. A uz njega smo saznavali šta je svet. Da, šta je svet. Šta je svet, mi smo saznavali šta je svet kroz njegove emisije. Ako si volao komercijalno, nedeljom da ne pričam šta je bilo, ali on imao tu edukaciju. Međutim, sad ti nemaš, sad tebi dolazi povratna sprega da ti imaš kao slušanost, da imaš kliktabilnost na sajtu, da imaš share-ove emisije i ti jednostavno moraš da ulaziš, da kažu, daj čovječe, pa šta ti s tom muzikom, pa to niko ne sluša. To je, izabrao si najgore stvari. Najgore stvari. Da, a zapravo ne postoje onda ni demo bendovi, ne možeš ništa. Ko zna koliko klinaca dobro svira muzika, a ne možemo da ih čujemo. Naravno. Nema gde, jer nemaju keša da poguraju marketing, zna se kako se to radi. Da, da, naravno. Znaš, tako da mi je žao što ne mogu da otkrivam. Uvijek sam volao da otkrivam to, a ne glumim sada, znaš, ono kao ispoću koliki deda je, znaš kao u moje vreme je bilo bolje, ne, nije, znam da je hiljadu, zašto hiljadu, zato bio naš internet, to je bilo to, ko je imao Britaniku, uš, to je bila retkost, ali hoću da kažem da je to otkrivanje nečeg novog, i tada je bilo sve novo. Novo i palio si se na novo. I danas je sve kao tu je, znaš, dostupno je više kao što sad, kao evo ide premeštan. Znaš, evo premeštan program je, imam 300 kanala, gledam sebe sam, jedan drugi, dosadno, gledao, dosadno. Znaš, tako je i za muziku. Jeste. Tako za bilo koji sadrže. I ovu našu priču, vratno će kreći, ja, kako, Kenjiju, op, prebacit će na neki drugi podcast. Naravno, okej, to je njegova sloboda. Naravno, naravno. Ali mislim da je dobro saslušati nekada naše neke priče, sad je previše izbora, previše, pa ti kad odeš u radnju, bre, da kupiš meni udaš 17 čipsova, pa ne mogu izaberem, hoće te čipsa, ne znam, kikirikijem sa brizlama, sa prezlama, sa sladak, slan, kakavo hoćeš, znaš, smok je čokoladu, jebote, kakva blasfemija, znači, znaš, slana plazma. Da. Znaš, meni je to nesvatljivo, znaš, ja sam generacija, tada je bilo dođeš, dajte mi čips, plazmu, Eurocream. Pa možemo mi navikli na taj formatizovani svet. Pa jesmo. Možda na te formate, možda, a onda opet ne bih rekao da sam deda, mi smo sagledali sad, kroz ovaj segment razgovora. I ja volim tehnologiju, pa ja se bavim isto. Naravno, ja sam inženjer kao profesionalno, a naravno da volim tehnologiju, ali kažem, na formiranje ukusa,
mnogo je danas lošije nego što je bilo u ono dobu. Jer sad, recimo, to sam nekog puta rekao, ali nema veze, ja znam kao klinac, pa sam uzimao politiku od roditelja, pa nešto vrtim, i ono, kritika baletske predstave. Pa koje, mislim, sigurno se nisu ubijali onda ljudi kao da trče na balet. Da. Ali, recimo, država je htjela da bude i to. Da postoji kao... A danas ti nemaš kritiku u albuma, nemaš kritiku u knjige. Nema, baš sam pričao. I sad se dešava u stvari da mediji imaju svoj život, a život ima svoj život koji je van. Da. I sad, mi smo sad gledali, recimo, ne mi, nego mi, kao ti, ja i ono, hladno pivo, prepuntaš, to nikad nije bilo u medijima. Sad, jednostavno, kao jazz festival, isto, to nema medija, pune su sale. Jednostavno se odvija neki kulturni život gde mediji to ne registruju. Jer mediji registruju politiku, da, afere, ono što prodaje novine. Kao, konzumenti novina nisu ti koji idu na koncert. Mislim, nešto se čudno dešava. A sećaš se neka vremena da je na našim stranama bilo i da je neki džezer došao u Beograd ili da se dešava. Naravno. Na naslovnoj strani bilo. Na naslovnoj strani. Isto si kupio politiku ili novosti, šta već ko čita. Ja ne znam sad koja je moć medija. Ja ne znam. Pa ona je velika moć, a s druge strane nešto vidim za kulturne, za stvari koje bi bile u segmentu kao ono u novinama kultura, da to ne radi. Recimo, vidio sam pisca koji je bio na 4 televizije, uveče mu došlo samo 10 ljudi. Ne znam koliko je, kažem, ne znam, ja recimo nemam pojma o tome, nego samo pričam ovako. Pitao sam baš nekoga, ne znam ko je to bio, ne znam da sam objavio taj podcast, neke sam snimio napred kako je ko bio sloboda, nekad otputuje neko pa moram da snim tada. Ali sam baš pitao da li mi lažemo da toliko čitamo i da nas toliko zanima kultura, ne bili, znaš, ispali, kako da kažem, deo te meke sadašnje kulturne elite koja se samo prozvala na društvenim mrežama. Da. Ili zapravo naš ne zanima tako nešto? Ja ne znam. Zato što sad kao neki stranci koji su bili kažu, jo čoče, koliko ima u Beogradu knjižara. Da. I zaista ima, sad kad sam išao, nisam išao dugo u Knez Mihajlovom, sad odjednom, ne dugo, nisam bio možda godinu, sad odjednom imaju neke izdavačke kuće i manje, ne samo ono Laguna, Vulkan, sad da ne pričam, stekao bi dojam da Srbi najviše čitaju na svetu. Evo, bio sam u zapadnim gradovima, nigde nema toliko ona. Ima izdavačkih kuća koliko hoćeš. Da, i onda sad bi po tome trebalo da nešto Srbi se satiru od čitanja knjiga. A nešto mi ne dele. A ne znam, da, ja ne znam. Evo, baš sam se zamirao, ja sam preporučio bio knjigu zadnju koju sam kupio, Woody Allen, biografija njegova, apropo ničega, i ja objavim kao jedno štivo koje vredi, Woody Allen. Da. Genijalac. Da. Brate, neću da kupujem lika koji je oženio pastorku debilčina, ovo. To je Woody Allen, ne zanima mi njegov privatan život, tako je krivo osudiće ga, a nije bilo, a to je Woody Allen, ne možeš, mi za svakoga nađemo jebatu manu, ja ne znam, zašto je to tako? Zašto ne bi... Bio je peder, kao... Da. Ovo je učenio se s pastorkom, znaš... Za Begbede, ja sam čuo, što je narkoman, narkoman, da. Vuko lajne na haubi. Pa šta su radili svi ti umetnici? Pa naravno. Što oni misle da... Što bi rekao Goran Brejović, sigurno nismo bili na kiseloj vodi. Pa naravno. Zato sam ja na kiseloj vodi, kao jedan straight umetnik. I najveći slikari, ako malo pogledaš istoriju umetnosti, isto su bili, ili pedofili, ili su bili... Znaš, svašta je tu bilo, znaš. Znaš, kao nećemo, kao bi ne zanimljeno. Naravno. I onda shvatim u stvari da sam budala. Znaš što ja u stvari... Potpadam po taj utjecaj, to je kao fotografisanje knjige, kao šta vidite, ja čitam, šta kao, mislim, zbog čega bih to radio na kraju krajeva. Ne, postoji sad plebiscit omiljene ličnosti ili ti omiljene teme, znači ima samo plebiscit u negodovanju. Pa jeste, sad je samo, da. Sad, što bi rekli uvi tablidi, hejteri. Da, fora je samo nešto mrzio. Ja to razumem sa stanovišta mlade osobe. Znaš, kad si mlad, ja sam bio mlad i bio sam mutovnik i mrzio sam ceo svet. Ja sam menjam sistem, vi su mišino, nerve, matorci, moji, čale, kjeva, svi. Znaš, ono, bio sam punker i želao, to je ta, kako da kažem, mi smo cenili kao estetiku ružnog. Pa da, tako je to, da. To je bilo negde kao glavno, da budeš odvrtan, da budeš ofucan, ćao te da me zadavi kad me vidite, znaš onako, ali to se kao negdje... To je bio bunt. Jeste, danas mislim da je punk da budiš fin, da budeš negde obrazovan, načitan, da pokušaš da ne hejtuješ, nego da nađeš nešto i lepo, jer teško je stvoriti, lako je hejtovati i stati po rečemu, mislim da je teško nešto stvoriti. Da, mislim, ti pišeš knjigu, evo, a napisao si nekoliko knjiga, a tako se počelo...
za sutra najavljaju konačno razvedravanje, pisao si čak i o Stevici Markoviću, to je bila neka publikacija, beše. Da, da. Šta beše? E, zvali mi sad iz Francuske, kao, ajde da pomogneš, da oni rade Stevicu Markoviću. Stvarno. Sad pre dve nelje, baš i Francuzi. Nepresušna tema. Nepresušna ima tema. Imao sam tu priliku da sam poznao njegovu majku. E, da. Ej, svako je znao. Ne sada tebi kažem, ti si podao majku, a meni... Živjela je blizu mene, zato je znam. A meni kad izašla knjiga, javilo mi se troje ljudi kao, pa što mi nisi rekao da pišeš kao moj čale s njim bio, pa ovaj... Dobro, ima malo tih... Ne, ali kao, javio se onako, ej, trebao si da mi kažeš. On je odrastao dole, Stari Grad, negde. Ja mislim to, samo malo. On je samo malo. Samo malo, da, da. Samo malac. Pa moguće da neki znaju, ali neki su dobili pošljagu od njega, jer on je bio, znaš, ali znam. Ali ja ti skrenu sad nešto si, da sam pisao knjige, da, te za sutra najbolje konačno i to. Pa da, recimo, ti se uzmeš da pišeš knjigu i uložiš to neko vreme i svoju meće i odvojiš, znam, jesi sada pišeš dve godine knjigu, godinu, da, nije bitno. Moj viš, da. I onda dođe lik i napiše sranje. Da, da. Da. Šta si ti napisao? Da, da. Pa to je napisao, jedino to što je u životu napisao je sranje i da nekom drugom piše to. Znači, uzmi pa ti napiši nešto, ajde da vidim ako si bolji. Evo, danas bar mogu svi da napišu knjigu i objave. Ne mogu svi da budu na top listi, ali možeš svako dobiti knjigu. Možeš i sam dobiti knjigu, ne treba ti izdavačka kuća. Može. I to čak nije ni skupo. Mislim, sa obzirom... Ne znam kako... Nekad ovaj... Nekad boli kad pročitaš ono ispod, boli i onda nekad očvrsneš. Očusneš sav, sve ti očusne, nemaš više osetljivost, mogu da napišu u postu svašta o tebi, ali nikad nisam kapirao koje je to pražnjenje. Ne. Nikad, ja se nikad nisam javio ni u program, ni ništa. Nikad nisam pisao... Nikad nisam napisao nešto što mi se ne sviđa, ne dopada mi se. Da, da, nikad. Jer onda to ne gledam, nikad. Nešto kao trebao bi da pređeš neku baš u zonu mržnje. Pa da, ali kako to da je toliko ljudi prešlo u tu zonu mržnje, na što pa mi je nesvatljivo. Ja sam radio pre neku godinu, sam radio sa psihologom koji je bio u MUP-u, on je čak učestvovao u hvatanju ovog Marinka Magde, ovih kriminalaca, psiholog u policiji, ono sve što gledamo i u serijama, umiljenim. I onda ja sam njega pitao, pošto su strahovito popularne Crne hronike ovde, od uvek su, neverovatno, ali sad u ovom periodu, i onda sam pitao, šta vi mislite, kao, zašto ljudi vole, jer ja mislim da su ljudi ogorčeni, ja, to je moja bila teorija, da on kaže, pa dobro, čovječe, imam pocepane gaće, ovaj posao mi je sranje, šta ja znam, neću ići sigurno na more, jer nemam da idem, nemam ni jedan deci, ali dobro, bar me nije kao žena ubila sekirom, kao dočekao sam jutro. I uvijek sam mislio da se tu, u stvari, terapija tih crnih hronika, da kažeš, pa dobro, nije meni toliko odvratno, eto viš, kao krče creva, ali bar nisam u pogrebnim kolima. Da. Da li se time teše, jer bi to me uvijek zanimalo. Ja ne mislim. I onda kao, da li je, pa ne znam, ja to nikad, nije ni on znao da mi odgovori. Ja ne znam, ruski, mislim, nisam ja živeo, ja sam vrlo kratko živeo dobro, od 90. godina na vamo bio je možda sunovrat, taj finansijski, egzistencijalni, gde smo stvarno bili prinuđeni da prodajemo i na pijaci ćelije. A naravno, da, a isto. Nije me sramota, preživljavali smo, kako ti kažem. Ma kakvi? Ali nikad nisam pomislio da bi me zabavila nečije stradanje, smrt ili neka crna hronika. Ja mislim da to ima veze sa nekom dubljom psihijatrijom. Onda sa zlobom? Ili sa željom, ne zlobom, nego željom za... Kao ono kad prolaze pored saobraćajne nesreće. Pa možda, možda je to čista psihopatologija. Neko ko bi stručno mogao da objasni zašto je to tako. A onda kako se to prodaje, kako to svaki dan u novinama, onda šta govori o... Da, da. I zato kažem ti, uzmem Nedeljnik i sad ima tu ima tako interesantnih članaka da ti možeš sebe malta ne da edukuješ po svakom pitanju. Znaš, pisali stvarno imate razne stvari. Ko nekaš bili oni feljtoni, ne znam, sećaš se, i stvarno smo to čitali. Nisi ni morao toliko knjiga, doduše nije ni bilo knjižara nešto puno, bio ne Nolit, bilo je sad tih knjiga, ali to su bile više klasici književnosti i lektire. Znači, nije bilo baš popularnih romana, pogotovo ne od preko, baš da se nešto nađe ako nije odobrila Udba ili već ko je tad bio, Ozna, šta god. I
mislim da je to vrlo korisno za neku edukaciju. Danas, evo, priča mi, ne danas, priča mi je Bajan Trifunović, kaže, postoje, kaže, Dara, nemaš ti pojma, kaže, upiš u FD, ne znam ko je Zoran Radmilović, ne znam ko je Mira Bajanac, nema pojma. Da. Pa kako ti, mislim, kako si ti uopšte došao tu i upisao to, ako ti ne znaš to je? Ne znam, ali evo, moram da, odmah da kažem da se to meni desilo u inostranstvu. Mislim, nekako, pa to je meni, dolazi do kontradiktornosti, da kao sve ti je tu i treba bi sad neviđeno da znaš više nego da. Ti i ja koji nismo imali... Da, nikakve uslove zapravo. Uslove, nego si morao se grčiš, a nekako opet kao, da li je to zbog suviše informacija? Pa i to je moguće. I to je moguće. Onda da su klinci fokusirani na nešto, pa ih zanima to, a boli huvo za nešto, što bi znao ko je Mirava, a mada je potpuno nenormalno, jest. Ako odeš na FDU, pa ne znaš ko je pa Mira Manjac. Da. Tako da, ja moram kažem da neke stvari pa ne razumem. Pa opšte obrazovanje je izgleda popustilo, znaš, ili neko uopšte interesovanje za bilo šta je da. Nestalo, zapravo, da, znaš, jedno tisto se ponavlja. Ono što je jedna kao manjina koja važi za tu neku elitu, koja po meni, što ti reče s početka, vrlo blazirana i istrošena, zapravo ne treba da predstavlja nekoga ko vrednuje i nevrednuje stvari. Da. Mislim da oni nisu bitni. Da. Mislim da je prevashodno bitno to da ljudi budu srećni s ovim čime se bave. Ili, kako je to Bob rekao, da voliš ono što radiš. Ne da ono, znaš, obrnuta zapravo. Da. On je to umeo vrlo lepo da objasni. Ali zapravo ti, mi sad imamo taj sunovrat. Sad, stalno to, da kažem, i konstatovanje tog sunovrata je i to idiotizam. Mi moramo se prilagoditi ovom. Pa, to je ono što sam rekao. Ja ne, mogu da kažem, 90. su najgora decenija, mislim, i uvek se osvrćem i ne mogu nikada kažem, sad se kad idem u taksis, kažem, ovo je sad gore nego 90. Stalno su taksisti pričali uvek kad se voziš njima i bilo ko, ovo je sad gore. Od 2000 su oni pričali i ispada da niko od njih nije bio ispred skupštine. Da, da, da. 2. oktobra. Ali uvek kaže, ovo je sad stopu, tamo po 90 su najgore, mislim, ne znam šta je bilo gore. Ali recimo, ako vidimo 92-ku, onaj mediji tada, nije bio političan ceo prostor. Yes. Znači, imali smo muzičke emisije, imali smo onaj kviz, Velika rock'n'roll prevara, imali smo Terzića sa filmom, Sol Satom. Danas jednostavno politika ulazi u sve. U tom parcelisanoj programskoj šemi ona je zauzela sve parcele. Da. I upravo to je ono... Pa to najviše gutamo, znaš. Da. To gutamo. Što je neko odredio. Pa to, ali očigledno se ne bi mi opecali na to. Znaš kako, neko može da ti nudi nešto. Da. Znaš, ali ako si ti, kako da kažem, svesno bit će neko, shvatit ćeš pre, pa nije to ceo svet. Kaže, zavisi nam sve od politike. Da, da. Da, ne zavisi ti porodica. To što nisi video dete danas, znaš, okej, morao si da radiš. Da. Opravdano je. Ali naši roditelji su radili. Da. Pa su provodili neko vreme sa nama. Da. Isto nije bilo, baš ne bilo lako. Jeste, živjelo se bolje što se tiče tih financija. Nije bi moralo da se razmišlja, od jedne plate si mogao da kupiš ono zamrzivač televizor i da ti ostane da imaš da živiš ceo mesec. Zato već nije moguće. Nije. Ali opet, naš propust taj, znači, ove generacije, ja gledam mog sina, moj sin ima 20 godina, nema neko društvo. On ide na faks, studira jezike, upisuje engleski. Ja sam mu predlagao, kao ono svaki tupavi roditelj, kao da bi mogao sutra da prenađe posao s nekim redkim jezikom, znaš, kao upiši, ono, ne znam, farsi, upiši, ne znam, šta lupaš, kao kako, neću, to me ne zanima. Da. Njega zanima to, dakle, britanska književnost, zanima ga politikom, znači, on dete 20 godina prati te stvari, je 20 godina... sam lupo bubljio nekom belu raspalom i visio kod SKC, znam da će ovi pisati već svakako, boli me ovo, Duo Lepak, brate, znaš, to je jedino moje interesovanje. Pa to je bilo tako, ja sam išao do interesovanja, a sad ovo, sad, nadovezat ću se na ovo tvoje i vratit ću se na razgovor ove dvojice, Jurice Pavišće i Ješa Negre, pa je Ješa nešto pričao kako on, srednja škola, ovako, onako, onda je tek na fakultetu otkrio šta je i onda ja kažem i ja isto, nisam znao uopšte šta me zanima. U tim godinama samo smo to. Međutim, kao da je ondašnje vreme dozvoljavalo da mi budemo defokusirani. Da. Kao da je ondašnje vreme nas čekalo.
da kaže, ok, čoveče, promašio si, pa ćeš možda kao pronaći sebe da. U 25. Danas su klinici racionalni, ima jedna stvar, da su oni racionalni. Da oni već, ja vidim od nekog druga, čerka, ono, ima, da li ide u osnovnu školu, neke niže razrede, ona već ga pita za neko studiranje u Austriji, čoveče, još nije se došlo da. Do mature, do maturske haljine, ona već kao tamo, mislim... A deca zauzeta, mala ide prepodne na solfeđu, uveče klavir, onda da, engleski, da. Španski, portugalski... Da, potpuno. Kad to dete igra, evo te. Da, nevjerovatno, ja sam kao rekao, kao super mi da ne bi danas bio roditelj, jer bi mi otpala kolena od sekcije do sekcije. Jeste, da. Ja, ono, u naše doba niko ništa nije išao. Ko je, bre? Ja sećam se nekad... Ja sam išao foto sekciju. Foto sekcija, ono, u školi. Da, da, da. Pazi, pa ko je uopšte svirao neki instrument? Jeste. Pa recimo, svira violin. Pa nije bilo instrumenta u školi. Da. Sećaš se, bio triangel, one činele. Ali ko je išao u muzičku školu, ono se opredeli. Ali recimo, samo je bilo da trenira fudbal. Ali ovo sad, da trenira tenis ili fudbal, pa onda ide na španski, pa onda... A mora da bude vrhunski. Vrhunski, da. I ono, Viber grupe roditelja. Jeste, jedna potpuna presija, mislim da bi poludeo, mislim. Ko je? Pošto ja ne volim neku prisutnost non stop. Nija, ono, da mi zvoni telefon, da sam stalno update tovan sa sadašnjosti, ja volim da ono, spavam u životu ili da maštam. I ja. Da budem odsutan, da nisam se uključio. A to je normalan deo života. Naravno, jer ja ono, da, ako sam stalno ulogovan u život, jednostavno nemam vremena za maštu, nemam vremena za moju profesiju. I sad gledam ono Viber grupe, ja evo pišu na Viber grupe roditelji, nešto Keniju, potpuno neka sumanuta kao roditelj, da je 24 sata roditelj, da. I onda se satre i na kraju mu dete ode u inostranstvo. I onda možda će da mu plati neku guvernantu kad on bude kakio u pelene, ovaj će iz osla da mu plati kao neku super medicinsku pomoć. Pa mislim da je veća fora da budemo s tom decom, jebote, da. I da deci imaju bre detinjstvo. Da. Detinjstvo, detinjstvo. Ja ne znam kako to je. Ja ne znam čemu to sekcije. Ili oni su ih kao sačmara roditelji bacili na hiljade sekcija da se oni sami otkriju, pa da je onda... A to je ozbiljno, znaš, kao moje dete ide u britanski vrtić, moje mali ide na ovo, moj, znaš, ja slušam stalno te priče. Da, i onda tenzije kod roditelja. Da, kad si igra, vrate. Da, tenzije kod roditelja. Da, oni nervozi stalno. Da. Konstantno nervozi zabrinuti šta će dete. Pa dobro, brate, život nekada ide svojim tokom, ne možeš, znaš, nije kom je rečeno, već kom je suđeno, moraš nekada, ok, da se pomeriš, da nešto uradiš, da bi ti krenulo, a nekada nije ni to dovoljno, znaš. Ali mi smo, eto, uspeli nešto da uradimo i bez tih sekcija. Bez. Pa evo ga, to je sve krenulo sa onim, već su naučili da čitaju i pišu pre škole. Da, jesu. Jer ono, pre smo mi odlazili, nemamo blage veze. Nemam pojma, da. I počinje kosa tanka. Da. Učite te prvo šta je knjiga, da što gledaš. Sad su ta deca bila prosto, ona koja su dolazila, da ne znaju da čitaju i pišu, kasnije generacijama, bila su kao ono koje treba staviti u škole za posebnim potrebama. Jer su ovi već svi znali da pišu. I sveće da je jedna majka rekla, kada joj rekla ta učiteljica, vaše dete jedino ne zna da, ono kaže, pa super, onda je vama lakše, samo ima jednog da učite. Da. Da čite i piše. Pa ne, ako ćemo mi da obrazujemo decu, naš ono, kod kuće, okej, onda čemu škola. Pa čemu? Mislim i sve to, te sekcije, Viber grupe, mislim da je današnja ona naporno biti i dete i roditelj. Naporno je biti. Pa naporno je biti roditelj ako si takav roditelj. Ja recimo nisam takav da brinem toliko. Mislim u smislu kao, hoće li on uspeti da se snađe, da li sad da ga upišem novo, da li... Znaš, prvo pustio sam njemu da ima tu slobodu da on sam izabere. Ne znači da me ne zanima njegova budućnost. Naravno. Ali ja ne mogu njega da natiram na nešto, je glupo bi i bilo. Glupo je, da. Da to radim. Drugo, i on zaslužuje da ima svoje misli, svoj život, da je on isto ovo, znaš negde, stvari, sve ovo što se događa ovde, jer mi ne živimo u zemlji koja, znaš, u kojoj se živi kao normalno, kao neka Norveška, gde živi taj UNSB. Da. Pa kome je dozvoljeno bilo da proba sve? Da. I da bude marketing stručnjak, i da bude futbaler, i da ima rock band, pa onda na kraju da bude bestseller pisac. A sad ti treba, sa 12 godina šta će budeš? Da. Pa ja ne znam još uvijek, 48 godina imam, i ja se nekad premišljam, bio bi malo ovo, bio bi i ovo. Isto, da, to nas je sve. Pa mislim da je to lepota da istražuješ. Ja sam čak zahvalan što nikad nisam zapravo ni imao posao ono od 9 do 5, jer ja ne bih sigurno to mogao da preživim na takav način. Da, pa to smo mi svi.
iz tog bubnjarenja i duva te lepka, samo nismo mogli da se formatizujemo. Ne, ja ne bi mogao da se formatiram nikad na taj način. Ne odgovora me ni ono kad stalno sedim kući, sad sam najviše kući, mada se mi sad prija u smislu, jer sam našao neki svoj mir. A znaš, zato što je ovo na stand-by-u. Jeste. Doći će opet. Lakše mi je nekako kad znam da je ovaj zatvor, znaš. Da, da. Ali da ti kažem, sada me pošli u zatvor, znaš, ne bi osetio. Da mi daju internet, kao ne bi osetio. Ali radi se o tome što sam našao neki mir i ne želim više toliko kao, prvo, toliko kretanje kao nekada. Znaš, da. Volao bi da putujem, to da se ne lažemo. Znači, ja stvarno bih volao da upoznam. Mnoge stvari nisam video u životu, to mi je žao. Ali ćeš putovati, putovanje su sve jeftinije. Pa jesu, ali vidiš, to je korona bilo dešavati, otkud znam, naš, vidiš kako je, ono, ne zna se kao ništa. Žao mi je što tada, kada je moglo i sve to, tada isem u novca. Da vidim tad najlepše te stvari. Znaš, da imam opet jednu promenu geopolitičku koja se događa, gde je opet neko očigledno sranje na vidiku, gde ne znamo što će se događati. Znaš, pa nije samo, ne kažem samo ni za London, ne kažem samo ni za New York. Da. Znači, pričam, želja mi je bila da vidim i Japan, želja mi je bila da vidim i Kinu, želja mi je bila da vidim sve i svašta, na kraju krajeva, lepota života jeste u tom putu, kakav god on bio, znaš. Jeste, ja sad kad ono je retrospekcija života, najviše mislim da mi je ceo život bio, ovo je možda pokvaran, da kažem, ali nekih intermeca između putovanja. Da. Tako sam ga posmatrao, samo sam putovanja pamtio. Da. I slike koje sam slagao, sve su bile s putovanja, nikad nisam slagao. Pa to je jedino što možemo da odnesemo na onaj svet, šta drugo? Naravno. Neko sećanje, drugo ništa ne postoji. I ono što ostaviš iza, neko za 10 godina neće ni ceniti, niti, vidiš ko ni šta što se ne cene. Pa ne sad i sad sve. Danas sve to, kao sve to, to su sve sad, jedna stvar zatrpava drugu. Jest. Ide afera Milan Radulović, zatim dolazi ovaj Petnica, Lečić, pa Petnica, pa onda Daniela Štajnfeld. Jednostavno sad deluje Milan Radulović kao da je bila pre 7 godina. Ali ne samo to, deluje sve da je bilo zagađenje, kao da je bilo, dobro, ono se update-uje, stalno je zagađeno. Sve više, da. Ali to deluje sve kao da je bilo pre 100 godina. Mislim, nekako sve je ovaj, traže se nove teme, svaki dan nova tema, ne da ih traže mediji, nego ljudi, i ona tema odlazi kao one kugle na fliperu. Yes. Mediji samo isporučuju zapravo ono što narod traži. Tako je. Znaš, ja mislim da je zapravo to ta razmena jedna, ovaj, kako reče onaj momak, dopamina, ovaj, te neke nagrade. Oni traže to, oni im daju to. Oni traže to, oni im daju to. Zapravo, naravno. I ne vjerujem je to što je danas, ne postoji vrednost ničega. Ne. Znaš, ništa nije vredno. Ne. Ne postoji vrednost. Znam da zvučimo nekima kao da imamo 200 godina. Da, ali nije. Mi ćemo sada, evo, sad ću ja da kažem, evo, nešto što nije, nego recimo, gledao sam prošle godine neki časopis američki, da li je bio Newsweek, Time, nemam pojma, uglavnom na naslovnoj strani bila pčela. Bilo je ono, onaj, situacija pčela, nije to... Ja mislim da sad predložiš u nekom medijskoj kući da stavite na svom stranu problem pčela, da bi vjerojatno bio ludak. Pa da, ali ne sveti da ako nema pčela, nema života na zemlji. Da, ali to je kod nas, jednostavno kod nas je... Kod nas je ovaj, sve najarcano, kod nas mora biti podignuto, kod nas ne može biti to, ovaj, može biti pčela ako je izujedala dete od 2 godine, pa ono otečeno ne može da prođe kroz vrata. Smut ovaj, pčelama. Pčelama, da. Ali jednostavno mi nismo došli do normalnog života. Ne. Zašto nam nije normal? Pa zato što mi temama još ne ulazimo u normalni život. Možda nam nisu ni dali priliku. Možda je onda moment kada smo mogli da dođemo sebi i tad nam nije dato. Tako je, da. Znaš, može i to. Ja ne kažem da mi kao narod generalno ne trpimo konstantno neku nepravdu, ali ja mislim da baš zbog toga treba da budemo bolji jedni prema drugima, a mi nismo bolji ni jedni prema drugima. Naravno. Znaš, mi smo polarizovani više nego ikada. Naravno. I dobro, ovo nije samo naš problem, ovo je globalni problem. Da. Svetski problem. Ali na ovoliko malo stanovnika, na ovako divnu zemlju zapravo, ne državu, na divnu zemlju, mi ne možemo da mi dozvoljavamo sebi da imamo gladnu decu, da imamo problem ovakav zagađenja, gori smo nego Bangladeš i Hong Kong.
zilijonski gradovi u odnosu na Beograd, znači to je smešno, i da mi doživljamo sada neke stvari koje nismo ni sanjali ili koji su bili deo onih SF filmova, znaš, da. Znaš kao, to je bio horor, je to nezamislivo bilo, da ti mora da idaš sa maskom zapravo Beogradom, ne zbog COVID-a, nego ne možeš da dišeš ovo olovo koje udišemo ili ko zna šta još. Znaš, jednostavno mi sve to smeta. Znaš, danas se više niko ne divi nečem lepom, estetika je nestala, da li je to pisanje, da li je to slika, da li je to film, nije bitno, estetika je svuda prisutna, jednostavno više nikom nije bitno, a meni je sve bitno. Jel? Jeste, i dozvoljeno nasilje, da. Globalno je dozvoljeno nasilje, da, recimo da. Ako sad idemo u zonu političke korektnosti, pazi se da ne uvrediš ovoga, pazi se da uvrediš ovoga i mene isto, ali recimo nasilje je dozvoljeno, da, niko nije potegao igrice sa nasiljem. Da. Niko nije stao to. Bio je problem Dumbo. Dumbo je bio problem. I da sam ja branio Dumba. Pepe otvor je bio. E, tako je, ali to je bio. Ali recimo nasilje nikad nije problem. Ne, ne. Nasilje je problem. Znači imali smo nekoliko tih onih ubistava u školama. Yes. Gde su neki rekli da su to kopije nekih igrica, ali niko to nije zabranio. A to je vađenje. A ja mislim da je to čisto vađenje, znaš. Da. Pa mi smo gledali isto i pa jesmo gledali, nego kažem kako se svet, kako se vrše korekcije, ne vrši se korekcija nasilja. Jeste, jeste. Vrši se korekcija, i ja se slažem za neke korekcije, naravno za rodnu ravnopravnost, za rasnu, naravno, ali recimo nasilje se još nije dotaklo. Nije. I danas, druže, sve svakog vređa. Pušenje se isto, sad sam bio u Istanbulu, gledao sam neke stare filmove gde je zamagljena čaka. Da, da uvijek kaže puši ko Turčin, sad i ne možeš da pušiš ko Turčin, makar ne na turskoj televiziji. Za vreme nisu dozvoljavali ni američkim filmima da se vidi kad piješ, ni kad pušiš. A sad opet vidiš, nije neki problem. A je, to je punk. Pa. Iako si gledao Killing, ona danska serija, ovaj puši u gradskoj kući, što ne verujem da u bilo kom možeš da zapališ u gradskoj kući, bilo gde, ali to je punk, kao, makar u seriji da on puši svuda. Da. Kao što je kod Naradina, svi su... Pobrkali su malo stvari, znaš, jednostavno, mislim da je sada glavna fora biti, kad kažem normalan, neko će reći šta je normalno, ajde, definiši mi normalan, znaš, zavisi kako si vaspitavan i zavisi kako si rastao i zavisi, može tebi normalno da gaziš preko mrtvih, može si ti makijavelista najgore vrste, može tebi to normalno, ali to nije normalno, zna se šta je svetski globalno prihvaćeno normalno, mislim da je sada više nikad potrebno da budemo pristojni, da budemo bre normalni ljudi, da imamo razgovor, da imamo diskusiju, pa čak i ako se ne slažemo, nas političar uči diskusiju, ono diskusija, kad gledam ono, meni se želudac okrene, pa ono je tako najgore reči, najgore svađe. A možda je to bila od početka, kao, ja posle kada razmišljam da je to uvijek bilo taj politički, kako kažu, folklor. Pa moguće. Možda su to službe te rekle, to je kao, sećam se, kao, ma daj bre, glasam ja za Milošević, ovo su sve ludaci, on makar je, znaš, ono, da je u stvari uvijek kao to bilo, kao, pa vi koji su ovo ludaci, kao, u stvari da se ogadi politika. I ja vidim, čak su uspeli kod mene, ja lud ne bi ništa gledao. Pa ja, meni su je ogadili prilično. Da. Prvo što sam rešio da pa nije moj život, ne pripada njima. Naravno. To je moj život. Naravno. I u tom mom životu imam porodicu, s njom želim da budem koliko god ja mogu da budem normalan i da se bavim stvarima koje ja volim, koje mene ispunjavaju, koji mi hrane dušu. Da. Jer ovo mi oduzima samo, znaš. Pa kako ne, još pogotovo kad dođeš, sveće Filip David mi je rekao, jednom smo pili kafu, pa ja kao razred, kaže, živite, date kako brzo prođe. I gledam sad ovo kao zahtevi, sloboda medija, ovo ono, to bi bilo 90. I ti kad gledaš 31 godinu, ti pričaš jedno te isto. I onda kad vidiš, a koliko ti imaš, znaš kad vidiš gde ti je protutnjalo. Da. Pa protutnjalo. Ja ne mogu da verujem da imam 48 godina. Da, ja ne sam. Ja ne znam ni gde mi je, da te otiče ti 48 godina. U borbi konstantno. Da. A prvo ti kažem, izgleda sam se čitav svo ovo vreme borio protiv sebe. Da. Znaš. I borimo se da pobedimo smrt. A mislim da ćemo pobediti, mislim pobediti smrt ne možemo, ali možemo da je učinimo, kako da kažem, manje napadnom i prisutnom ako živimo živote naš. Pa naravno, mislim da živim život, a šta ti znaš, to je to, mislim. Mislim da kao sad to ono, pancizno, kao svako kad bi živio svoj život, onda bi ukupan život bio i zanimljiviji i bolji. Pa jest.
Eto ti recimo, kažem ti, baviš se novinarstvom, dobro, ti si zamenik glavnog odgovornog urednika, ali si ipak u nedeljniku koji piše ne toliko o politici. I kad pišete čak neke intervjue i to, to je na drugačiji način. Da. Jesi, ljudi su, ja sam sad, ovo sad da ne deluje kao reklama radnog mesta, nego ja sam susreo ljudi kaže, ej, kao volim kod vas, nije toliko zajapureno. Ljudima počinje da se menja zajapurenost. Pa naravno. Smeta im kad čim otvore, to je ona agresija. Pa što ti misliš, što ima 50% ljudi koji ne glasa? Pa da, zato što im, da, 50% ljudi ne glasa, a ovi uvijek pomisle da su to i 50% ljudi njihovi. Pa baš njihovi. Međutim, ne. To je ljudi kojima je ta agresija stvorila abstinenciju. Yes. Upravo stvorila abstinenciju koji preće da gledaju 24 Kitchen nego, yes, nego 5 minuta izveštaja, yes, yes, iz neke političke emisije, lakše mu kad onaj zamesi ovaj film na šnit, nego, razumeš, jer ne boli toliko. Da. Jer ovo ne samo te boli, bolite da si 30 godina u mestu. Pa evo ja sam i onda ta agresija, zbog toga je to. Pa naravno. Ja sam 17 godina radio eto, emisiju koja je pričala, nisam svih 17 godina o politici, nije odmah krenulo o tome, zamisao bilo da kopiramo jedan britanski program, oduševio sam se dva lika, možda si ti čuo za njih, oni što su slali one porno kolače na Bekingamsku palatu, dva fenomenalna lika, mislim, isposle stičanice poručeni, kod njih je to šov, znači, da. I mislim, oni shvataju valjda i njihovi političari da je nešto zabavno karaktera, nešto je komedija, nešto je ozbiljno, ozbiljno je. I onda vremeno sam počeo da radim to, a onda sam shvatio zapravo da ja trujem te ljudi. Da. Da ja imam tu luč, neko koja, naš, žuč po ljudima i da ja unosim taj nemir takođe, da, naš. Ja nisam otišao iz razloga što mi je bilo nemogućeno da nešto kažem. Mm. Ja sam mogao da nastavim da pričam. Ja sam otišao iz nekih drugih razloga koje ne želim da objašnjam ovo što je, da, više. Ali sam umeđu vremenu, valjda, možda sam sazreo, možda je taj mali period ili nešto trebalo, neki kidač da postoji zapravo, da ti shvatiš da gubiš život je i da pričaš svaki dan jedno isto. Mm. Svaki dan. Sad, da ću ja to pričati kao kroz prizmu humora, malo sarkazma i tako dalje. Znaš, danas su svi to. Mm. Danas svi to rade. Imamo sarkazam, ironiju, cinizam i svi pokušavaju da budu duhoviti i amortizuju zapravo ovo što se događa. A vrlo je ozbiljno. Naravno. A pošto, kažem ti, ja ne mislim da mi ne možemo da promenimo. Da smo mi drugačiji, mogli bi da promenimo mi sve. Pa naravno. Znaš, ako se u Iranu okupilo milion ljudi, izašlo zbog WhatsAppa, što su uveli da se plaća, ja mislim da onda, u Iranu, onda može i u Srbiji. Ali, prevashodno mislim da treba da ponovo počnemo da vrednujemo prave stvari, da se ovaj pad, moralni pad, ovo posrnuće, ovo što mi doživljamo zapravo ne ogleda u tome što ćemo sad idemo iz krajnosti u krajnost ili da postanemo duboko religiozni ili da budemo duboko već ne znam ja na nekoj drugoj strani, nego da naš pokušamo da živimo život, da čitamo neke normalne knjige, gledamo normalne filmove, da prošetamo s porodicom, zagrlimo to dete, da shvati dete da je voljeno, da nije proizvod koji treba da unovčimo, jebote, znaš. To je ono što je opasno. Ne znam, uglavnom, teške stvari. Ovo za tvoje kolumne, što smo zapravo na početku počeli da pričamo, ti pišeš o životu. I ja zato i volim te tvoje kolumne. Znaš. To je ono, i observacija, i kako da kažem, nije istraživanje, ali je priča, neka postoji priča je. Da. Volim priče, lepe priče, možda budi priča i ovakva i onakva, nekad je prijatna, nekad je neprijatna, ali priča je. Da. A zašto sad ljudi smatraju, kažem ti, da to mora da bude ovako i onako, ali mislim da grešimo, možda ljudi ipak i vole to, znaš, a mi to ni ne znamo. Pominje, sigurno, ja nikad nisam teo da bude, sad su super profitabilno bilo, ne mislim materijalno profitabilno, nego i u karijeri, biti zajapuren,
ja tu sad naređen radio iz tih hekatova, nikad meni neće ništa sad dati nagradu novinarskog udruženja, ne kukam za nagradu, nego za čas dođu, ovo pripada novinarima skandala, ne novinarima jet set skandala, nego novinari koji su otkrili političku aferu, novinarim koji su politički angažovani, britki, ovo ono, jednostavno ovo nije vreme za one heroje iz nekih mirnih tema i nekih svakidašnjih tema, jer kažem, mi nismo u normalnom stanju stvari. Da. Mi smo u vanrednoj situaciji već 30 godina, yes. U nekim vanrednim vremenima, jer mi smo imali svoje krize, pa onda kad su dolazile svetske krize, one su se presikavali na naše automatski, pa onda opet naše krize, pa ovo ono, tako da mi imamo tu neku rutinu, a ne rutinu dobru, nego nekako ne izlazimo iz tih kriza. I onda ne izlazimo iz tih vanrednih situacija. Da, i ne možemo da budemo normalni. I ne može i onda i novine, kao, ja sam se zalepio za novine. A onda opet u knjigama ja nisam bio da pišem o pčelama. Isto sam se držao aktuelnih, ali ne aktuelnih tema, nego neki trileri kao koji su imali, oslikavali su sadašnjost. Da, da. Ali ne sad, nisam se bavio zagađenjem u knjigama, naravno, nego nečim drugim. Ne znam, meni su interesantne te knjige, kažem ti što je, eto, Begbede, kad sam uze njega, pošto mi je on omiljen, zato što, to je prvo način pisanja njegov, drugo vrlo interesantan lik, jedna pojava uopšte, i on je to bio u marketingu, Život bez kraja, ova zadnja što sam uzao, Čovjek koji je plakao od smeha, nisam do kraja pročitao, taj Octave Parango, kome on piše, koji je zapravo njegov alter ego. Da. Ali interesantan je baš upravo zbog tog načina pisanja i o tome o čemu on piše. Znaš, i taj Parsons, kažem, dok nije počeo trilera, ja nisam neki fan trilera, ja više volim da gledam na filmu, nego da čitam knjigu o trilere, više volim knjige koje me, kako da ti kažem, nekom sam to pričao, pa rekao da grešim zbog toga, ali ja zaista u knjigama tražim možda i odgovore neke, nema pojma. Znaš, pomažu mi da tad mogu da lagano pređem 50 puta preko određenih stvari i da tu porazmislim zapravo šta sam pročitao. Ili čitam te knjige koje me opuštaju, nekad sam Kišona puno čitao, pa mi je to bilo kao simpatično, onda mi je to nekako prestalo da bude, a onda sam provalio Velša, pa sam provalio razne druge, pa sam onda za te stvari da čitam, znaš. I onda kad sam pročitao tvoju prvu knjigu, kad si je objavio, koja je već 2015. 15, da. Više, da ovo sam upao slučajno. Jesi, jesi. 2015. Koliko je, pre 6 godina. Da. Kao da sam juče dobio primjera kod tebe. Da. Pre 6 godina. Prepoznao sam taj način, to, tu školu pisanja, to sam prepoznao, voleo sam što to imamo, što mi imamo nekoga ko piše tako. Znaš, dosta mi više tog palamuđenja u nekim knjigama, neozbiljno, Mi smo imali to, to je auto kao dnevnike, kao dnevnike pisaca, gledao je kroz prozor. Da. Misli da su ovi svi knjižnici bili, koji si spomenuo, i da kako u životu zaposleni, ostavljeni, zaljubljeni, razočarani, i onda taj život se preslikavao kod nas, ima, ne kaže da su pisci bili bez života, ali nekako bilo je suviše tih levitiranja i meni je, ja sam teo ovako, međutim kod nas je uvek i s jedne strane knjižna kritika i vola levitiranje i tako, a ja ovako nisam. Se kao posmatrali ovi pisci kao ne nešto kao... Da, kao to nije književnost. Nije književnost, meni je život sranje, šta imam to da čitam u knjigama. A ja sam upravo hteo, ja sam hteo da kažem, čoveče, ja sam hteo da pišem o tim ljudima, Sveto sa ženom kaže, ne mogu spavam ceo vikend jer je u ponedeljak kolegiju. Ja sam hteo da pišem o tim ljudima kojima se trese džigerica od kolegima, od otkaza, od života, od jednog otkuskavljanja kartice do drugog, a onda kući i deca, ono. Hteo sam da budem taj glas. I onda su rekli, neću ja to, jer ljudi žele zaista kod nas, recimo, oni uzimaju knjigu kao terapeutsko sredstvo. Da. On vodi ovde, verovatno je super, ta fantastika,
te, ti zmajevi, te pećine. Ja nisam i ta fan pa toga. Pa nisam ni ja, da. Ali verovatno mu je super, jer ovamo zgazio ga u autobusu 511 dok išao za Sremčicu 3 sata s posla, a treba da ustane za 4 sata, a ne zna da li će doći drugi deo plate i verovatno mu je pun nos da onda uveče upali tu lampu na noćnom stočiću i čita o tome, o tipu koji dobio otkaz, da. Nego lakše je bez bolnine čita o nekom zmaju, otkud pa znamo dakle, ili čarobnjaku. A pa možda, jer ja često vidim da su to neka terapeutska sredstva. Pazi, meni je to okej. Ja volim recimo da čitam i priče. A da. Su dobri, čitao sam onog John Chivera, koga su nazivali Čehovom. Da. 21. Da, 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 jeste, jeste. Ovaj, i zaista su dobre priče. I volim da pročitam i lepe priče. Da, da. Ali mrzim kada neko, nek mi oprosti ovi što vole ruske klasike, ali sam to najviše viđao kad sam pokušavao da čitam ruske klasike. Znači da nisu dobri, to znači da meni ne prijaju. Da, ne prija mi da slušam, da čitam 15 strana o trešinom cvetu koji je stajao u dvorištu popločanog kaldrumom još iz doba tog i tog, pa istorijat kaldrume, pa... Da, znaš, jer ok, ja shvatam da želi da mi dočara sliku toga, ali 15 strana je... Pa sad se sve menjalo, sad imamo, sad sam zaboravio, ovaj Bergmanov film je prebačen u seriju koja je strašno popularna, ja sad ne mogu setim ime, čak i Nedeljnik je pisao temu o tome, jednostavno zipovala se umetnost, da. Ona se suzila zato što smo mi nervozni. Ne samo to, kao Bergman je odjednom predugačak za to, pa se on tako malo prilagodio, pa onda možda su Pink Floyd predugački, dobro, pa se isto smanjilo. To jeste opasnost uništavanja. I opasnost gde se umetnost usitnjava, ne da je loša, nego jednostavno se traži, kako se zove, forma. Meni nije vreme, znači, uopšte, pa evo ga, ja sam, nisam iz drugih razloga, Karl Knausgora, da čitam, ono je napisao, koliko, 3 toma napisao? Da, baš 6-7 knjiga. Baš nije štedeo, znači, uopšte papir ni sebe. Nemam problem protiv, kako da kažem, opširnih knjiga, opširnih opisa, ali volim taj specifičan, drugačiji način pisanja. Jednostavno, meni je... Naravno. To je znači da nijedan klasik ne volja, mislim, da se razumemo, ali ni svaki klasik je isti. Naravno. Tako da, ne volim sažvakano, prežvakano i ovo kao... Ne mogu kažem modernu književnost, jer nije svako književnik, nije svako pisac. Da. Znaš, ne moraš li upotrebiš ni 10.000 psovki da bi opisao... Naravno, to isto, da. Znaš, to leži nekima, mislim, Bukovski, čak i on je toliko koristio koliko se pričao. Da, kod nas više ono iščitavanje Bukovskog, da. Ne pravo čitanje, mislim, nego kao verzija, kao kakav bi on trebao da bude, možda ljudi nisu ga ni čitali. Pa, vrlo moguće da... Nego neki mit, kao kako bi, kad bi ti i ja pričali kako igraš školaraca, a u životu to nismo vidjeli. Prvo njegov izgled, već ga sudiš po izgledu, znaš da je jako, znaš da je u pošti, znaš, malo polazimo predosude. Formatizovanje svega, pa i tih miseca, mislim. Ej, sve je formatir. Znači, bukvalno, da li smo danas gledali nekog umetnika, neki Ćale, brada, olika, drži kacigu od motora, one naočare, cyberpunk, ne cyberpunk, nego, bože, steampunk na čelu. Znaš, ovi su posebni na svoj način. Ovi što bi u policiji ćelata jak na kačke. Ova je, znaš, svi su u formatu. Formatirani je. A, valjda zato da bi lakše ih uzimo sa rafa. Nije, a zaista to jeste problem. Jeste problem, pa to je ono autentično, zato je punk bio, iako smo kao i mi imali sad isto te jakne, ali na početku mi nismo prišli da bi bili uniform. Nego mi smo pričali da bi bili različiti. Da, da. Doduše nismo mi tada ni mogli da kupimo, kupit ću rokerku, to možeš sad da se opremiš da budeš punker. To si nosi ono što imaš od Ćaleta, cokule, ja nisam imao nikada Martinke. Da, pa nije bilo to. To je rekao ko imao, to su baš bogati iz Britanije, on je Amig, kako zove Amig? Da. On je stare, i to sam dobio drugara iznošeno, bile mi i 2 broja veće. Ali moraš da nosiš. A ja ovoliki. 2 broje veće, a meni ovoliki. Ali, hoće ti kažem da, nije to zato što sad kao, nego šta smo mogli tada, nije bilo ničega. Ma jeste, ja sećam kad sam kupio prvu jaknu tu, kupio od nekog ženske i ne mogu zakopčan, bila mi mala. Kažem, mam, gde da kupiš to, pa viš da ne možeš da zakopčan, kakvi samo da imam. Nema veze, nek bude dovde, kao samo da imam. Spitfireku prvo sam dobio drugara da nosim, znaš što da mi da šetam. Da.
I krenu da napadnu me u uličice kod Dađa, tad je bio diskoteka Dađa dole na Dorćelu. Neka dvojica kao da upale pljugu i kao skini fajerku u to vreme. I ja nisam dao, prebili su me kao konja, sjeća se, baš su mi izobličili, a sam stisnuo bio onu jaknu, nisam je dao, nisu uspeli da mi je skinu. Ali su isekli žiletom, ovaj drugar poludeo bio, pošto on tu dobio iz Londona, znaš, da. Nije bila takva ovde. A kad pročitaš da je nešto strano, mi smo, svi smo odrasli na zapadnoj kulturi, nije bilo ono Rusija, pa kao, kao da je skoga, bolelo ovo, tih. Naš, mislim, pa jeste, tako i sve. Znaš, ja kapiram sada da se promenilo neke stvari, ali opet meni, ja sam i dalje nekako bliži toj priči nego... Pa da, pa tako smo odrasli. Pa mislim, gledali smo te filmove, maštali smo o tome. Naravno. Slušali tu muziku, mislim. Naravno. To ne znači, ja kažem da nema odličnog ruskog benda, odličnog češkog filma, gledali smo mi određene stvari, ali sam ipak rastao na tome. Da, rasli smo, da. Znaš, ne znam. To je bio naš format. Pa jeste, bio format, da. I ta smo, sećaš se, delili ljudi, ono, šabani, oni koleč cipele, što idu na poselo, na kališ. A kako i sve to bilo gore. Da. E, ono kad je bio Zlatni papagaj, sad ti sa Zlatnog papagaja izgledaju kao akademici, a onda prvi sukob, a oni sad deluju neviđeno, sad bi super volao da su svi koji iz tog Zlatnog papagaja. Kako se to promenilo. Da. A kaži mi, nisam uspio, nisi mi odgovorio, kako je to zapravo sad, kakav je London, danas? Kako je uopšte? Ja moram da kažem da idem u manja mesta sad. Aha. Više, a sad šta mi je problem? London je London, London je centar, i onda, a mala mesta su mala mesta. E sad šta je, šta se promenilo? Pa misliš 60% više nisu Englezi, dolaze oda svud, nije ovo nikakvo rasno ili neko, ali jednostavno kao da to... Recimo, sećam se, pre nije bilo ni one kafe italijanske, nego neke njihove smutljivine. Danas je sve to kao brendovi u tom King's Roadu, dolaze ruski milioneri i kupuju kuće. Taj Chelsea kvart je bio, jeste kao poš, ali to su ipak i umetnici. Prođe Kate Moss, Bill Wyman iz Rolling Stones, za Charlie Watts je živeo. A sad to negde postaje te i mlade Ruskinje, bogati Arapi, nekako kao da su istisnuli ove domoroce. Da. I negde... On je dano... Onda jako je skup. E, da, to. Jako je skup, ali nije, unutrašnja Engleska nije, tako da sam ja... Međutim, evo, posljednji put bi bilo fenomen u Londonu. London je London, uvek mi je zanimljiv. Uvek, ja se sećam kad sam se spuštao i onda... kao vidim crvene tačkice, kao, jo čoč, ovo double deckeri, znaš, kao, nisam znao iz aviona, šta je ovo, kakve su to tačke, kada ono skapiram posle nekog sekundi, jo, pa to su double deckeri, evo ga, stiže, znaš, ono, gledaš na kontra, nekako uvijek mi neko uzbuđenje. Pa dobro, kako ne. Uvijek mi uzbuđenje, šta, mislim, a promenio se uz tome, pazi, negde se dolazi do nivelacije, metropole počinju da liče, ali... Opet, London ima puno osobenosti. Pošto nisam te pitao za futbol, koji tim beše? Chelsea. U Engleskoj Chelsea. A uvek, to je od panka. To je od panka. Jer je, volao sam Borotu, pa Borot otišao u Chelsea, a Chelsea je bio i punk band neki Chelsea, pa onda kad se otiše King's Road, Chelsea je stadion blizu King's Roada i to mi je. Znači, tako. Tako je. Jesi bio na utakmicama? Pa jesam, ali nisam bio ono davno. A kaži mi ono, kad si bio, meni je bio san ono kao sedim u pubu. Ali nisam ja doživio, da, doživio sam to, pub i sve, ali nisam doživio nikakav huliganizam. Ja sam iza tog vremena došao. Postoji ta romantika prema tom. Da. Prvo su rekli, kako je Margaret Thatcher sredila huliganizam, nema huligana, a onda sad ima neki koji ima fali, ono... Pa ne, zato što ja sam pokrešao uvijek se mašto kao tada, u to, ba, smo tad kao klinici, ono, kao sedimo u pubu tu, britanski navijači, znaš, gledao sam. Ima, doživeo sam. Oni imaju jako simpatične neke fore, nije uvijek to razbijenje i bodinje. Gledao sam ovog tipa s Lamborghinijem, što su ga, you can shove in your ass, Lamborghini i pevanje. Meni to bilo simpatično, nemam pojma. Ma imaju, idu i bakice, mislim, dođu. Da, oni idu porodično, to je. Porodično, onda porodično navijaju. Ja sećam, bio sam kod nekih Engleza, kao i otac i sin, i ono kao navijali su za Tottenham, i onda se čuju telefonom i pričaju, ja prisluškivao.
ne znam šta si, kao pričaju o utakmici po jedan i nekako volim i što navijaju za te neke, kod nas je uvijek bilo Zvezda Partizan, Zvezda Partizan. Da, da. Ja sretnem pre, kad sam bio u Engleskoj, bakicu jednu i ona kaže, navijala, kaže, odakle ste, ja kažem iz Srbije, ja sam navijala za Srbiju na prvenstvu, tu kaže igra moj kapiten, kao igra moj igrač, kao igrač omiljenog kluba, koji? Kao Milošević, kao navijate za Aston Villa, ne, kaže za Crystal Palace, ona Milivojevića. Ame. Da, Luka, ali ona kao sve zna, ona obožava, navijala za Srbiju zato što voli njega kako on igra za njen Crystal Palace. Tako nađeš, a Crystal Palace neka stanica, metro, misliš kao ono... A je stvarno onako rivalstvo veliko između tog Millwalla, West Hama, a jeste, uopšte te priče. Da, jeste. Su zajebani oni, da. Pa, meni je, evo šta sad, East End, taj East London, meni to bilo kao punkeru Cockney Rejects. Da. East End, pa onda West Ham tu, pa onda braća Cray, oni kriminalci. Da, i nekako, nekako kao taj East End postaje sad hipsterski, nekako se to sve kao smirilo. Znači, nisu gentrifikovali. Pa je, odlazi ta, ona, što kažu, white trash, ona i što ja volim, bela radnička klasa je otišla odatle u neke druge. Krozna desa. Da. A došli su neki migranti, puno i ovaj hipstera i... Da, da, da. Tako da se, taj East End meni, seća se kad sam sreo jednog prodavca uličnog i on mi priličio na ono, kao da su mi sad to muzejske neke vrednosti. Ne kaže da je, sad kad mi pričamo o nekom životu koji je protekao, ali ima toga, ali trebao se potruditi. Viš, ja nisam bio tamo, a koliko tu promjena, znači i tamo ima, izgleda globalno, znači. Da, globalna promjena, mnogi Englezi su otišli iz Londona, bo što je skup. Pa evo baš mi ovaj pisac, kao nema šanse nastavnik i nastavnica bračni par da živi u Londonu, pošto je skupo, onda odlaze u predgrađa, odlaze dalje. Dobro, kad nisu predgrađa, isto ne baš jeftina, mislim, lepa su. Pa lepa su, ali ovako sam život je skup. Da, da, da. Sad život je skup, ali uvijek uzbudljivo, a onda ima tu i drugi grad, Manchester, Liverpool, koji su isto fenomenalni. Da, da, da. A jesi, bio si u Londonu, pretpostavljam i Notting Hill si obišao i Down Street i... Obišao sam sve te kvartove. Volao sam, kažem, isto je taj radnički, volao sam taj neki iz tog... Pa da, ja volim te stvari, da. Mislim, sigurno bih... Evo šta je bilo, evo recimo ono gde idu u rodni del, često... Pekam sve, ono gde idu u onaj, kao to se zove mashed pie, tu su kao jeftine te pite. I sećam se u tom, u East Endu, možda baš u Whitechapelu, užasno, uvijek asocijacija na, tu je bio taj mashed pie i ja tu pre nekog godina dođem i on neki bokser irski, ba dobiješ, kao ono, kako si zamišljio to dobiješ, bokseri na zidovima, pita na stolu, veliko pivo, jukebox, neki ljudi rešavaju ukrštene reči, dobiješ čoče kao da oni sad igraju za tebe. Kao da su hteli da ti ožive ono što... Za dve godine sam došao ono kebab, nema više tog. Hoću da kažem koliko se... Nema ga! A to je bilo poznato po toj hranilištima za radničku klasu. Ja sam obično imao sam turneju po tim mashed pie i onda sam bio negde... Sad sam zaboravio, da li sam bio Islington, da vam blizu Arsenala, i vidim Beckham na zidu, pitam ovu ženu, što Beckham, mislim ona, o ne, kaže, on dolazi, kaže, on je radnička klasa i onda vodi svoju decu. Stvarno? Vodi, kad dođe u London, dovede ih da tu jedu, a tu znači to je ono, nisu to pomije, to je okej hrana, ali to je bilo za radničku klasu. Čak se zvalo Greasy Spoon, masno. Jedu fish and chips. Da, da, da. Pudding. Ne, fish and chips se promenio, pre se služio u onim novinama, sećam se. E, da, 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 to sam služio. A sad je u onom nekom, nisam video, da. To sam u filmima, pa ja mislim ko nije. Da, da, da. Inače, stvarno jedna od genijalnih serija, te mućke i taj Peckham čuveni, listo ozloglašen, to neki blokovi njihovi, šta je? Pa da, ja sam bio na... Čak ima i Ragina glava u Peckhamu. Stvarno ima Ragina glava? Ima, ali ne ona, nego verovatno, pa mislim, onda mi ovaj taj barmen rekao, ej, kao ima taj onaj trotar mobil, onaj trotkaš ima u Malagi, valjda, ili Marbelji.
tim letovalištima Engleza. Oni su lepo, bre, to napravili, bre. Oni su to, kako da kažem, znaju turistički to da iskoriste. Pa jeste. Banksija imaju... Jeste. Jesi vidio njegove radove, to sam teo te pitao. E, nisam, a bio sam na njegovoj izložbi. Stvarno. Majke mi, bio sam na izložbi i, kako se zove, Bože, kako sam sad skrenuo, u Bond Streetu. Ma, to je bila izložba neverovatna, ovaj. Nije on bio, naravno. Da, i ja sam, ja uopšte ne znam, meni je jedan rekao čovek da je on u stvari sigurno, siguran je da je član Massive Attack-a Banksy. Jer kao da je... Znaš oko priča sam ja čuo već. Da, da, ja ne znam, ja ne znam da tvrdim. Ali ja sam njegov baš... Možda sam video, pazi, ne smijem da kažem, ne bi lago, misli da sam video jedan rad, a na izložbi sam video 20 radova. Ali mislim da sam video jedan ovaj njegov ulični rad, baš u East Endu. Mm. Mislim da mi je rekao, neko, on je isto fenomen. Ima ih po Londonu, opštih ima ovaj, gomila. Inače, da. Takvu organizaciju i takav način rada koji on inače, primenjuje, ne bi mogao bez ozbiljne organizacije. Naravno. Ozbiljne organizacije moraš mnogo para da bi mogao da pokriješ onako nešto. Naravno. Ja sam siguran da to je neki milioner, neko ko je vrlo bogat, imućan ako ništa drugo, običan, sigurno nije. On uspešno skriva svoj identitet, znaš koliko dugo već. Pa njegove slike se prodaju, znaš koje milion? Da, da, da. Ja ne verujem da neko može prodati njegovo vlasništvo tek tako da... Koli ode u banku na bankomat da podigne umesto njega. Ja verujem da on sigurno bio nekada tu, a da niko nije znao to. Da, znaš, ja baš pratim njegov rad, ono je fenomenalno, a jako bih volao da vidim to i uživo. Onu govornicu što su varili krivu gomilu stvari koje su... Ja sam vidio uživo sad ono, sad ja da li sam izlapeo, ali neko mi je rekao, a onda sam na izložbi baš bio na njegovoj izložbi. A uvijek sam se, ovo što kažeš, potreba organizacija, i meni je bilo čudno, ovaj Derok što slika murale, onda kad su ovi zvezdi navijači prežvrljali ove partizanove murale, onda su oni ponovo slikali i onda me Derok zvao, e, sad ću gledati Duška Radovića, onog na Dorčelu, kao dođi ovaj, da vidiš kako, kao, i on je to brzo radio jer je imao postavljeno, pa... i padala je kiša, i došlo je sigurno 10, onako, babe, ovi iz šta radi, i onda bi je, onda sam počeo to večer da razmišljam o Banksyju, kako možeš dođeš da te niko, ovaj, mislim, to mi je, a onda sam gledao dokumentarac da on ima neke brze metode, ali opet nemoguće je da on, pa, da on je radio sa šablonima, jest, da on sa stencilom, kući, stencilom, ali nemoguće da neke, nije sve radio sa time, neke delove radi, neke ne, neki su stvarno, ovaj, pa i brzi rad da bi radio neko, to je London, ali ono, posao mi nemoguće da... Vrhu zgrade, ima razne on stvari, ali ne vjerujem ovaj kretin što mu kao nešto, gledao sam dokumentarac sa njim, ovaj, kako ga zovu, Kalašnjikov neki, nemam pojma, setim kako zove, krade njegove radove, se kao njemu nešto se sveti, kao budalaština, mislim, tipe mentol, ono, mislim, popuni, jer je Banksy nekako, kako da kažem, ono, kulturna, ovaj, ono, kulturno vlasništvo engleske, sad on je bukvalno sada nacionalno blago, znaš. Naravno, i oglasio se, opet se pojavio kad je korona bila, mislim, imao je mural. Da, ima dosta filmova o njemu, mislim, ti dokumentarnih, njegov lik, svi nagađaju, te oni, ovaj, te oni, svašta su nešto pričali za njega. Da. Jednostavno je car, on nema profil nigde, on prodaje, to je nevjerojatno kako je čovjek uspeo da napravi to. Znaš, nemoguće bez to mnogo para da napraviš to. Jesi, on je iz Bristola, onda mi je rekla jedna slikarka iz Bristola, ona je ovde živela, njen muž je radio u Beogradu, pa smo nešto se upoznali i ona kaže, nikad mi iz Bristola nećemo reći ko je Banksy. A ja kažem, je ti znaš ko je Banksy? Kaže, pa ne znam, on mislim, tako da je, možda je ona znala, nije znala, ovaj, to bi sve ostalo na pola. Da te pitan još samo za kraj, nećeš da te dajim, kaži mi, pripremaš neku novu knjigu, nešto, jel, će izaći nešto? Pa ja mislim da će biti, sledeće godine. Sledeće godine, a? Da, ja mislim. Tek sledeće, a? Da. Pa dobro, treba ovaj... U meni ova godina bila sva ovako... Ovaj, možda, ja mislim, sledeće godine, da. Pa dobro, ovaj godine. Biće raznih vesti sledeće godine. Tako, u vezi svega toga. Nisam misteriozan, nego onako... Da. Doći ja opet. Valjda ćeš me zvati. Ti si uvijek pozvan, nema šta te zove. Da znaš, od kad ja s tobom, ono, pričamo o raznim stvarima, ja s tobom uvek. Da. Onda ću reći, bit će raznih tih. Da doneseš knjigu kad budeš napisao. Kako ne, pa kako ne. Tamo da stavim ovde na moju čuvenu policu. Ovde su samo stvari koje ja najviše na svetu volim. E, odlično. To će biti drago.
Ovaj, tako da sledeći mnogo godin je to hvala. Mene. Mnogo ti hvala što hvala si izdvojio vreme, znam da si mnogo zauzet i da ti baš nije trebalo ovo, ali... Ali mi je super, ono, izašli smo u grad u sobi. Eto, hvala ti prvo. Hvala tebi. Yeah.